najavi, Pope, molim te. Đorđe Ćetković, trener Omladinske škole Partizana, dobro došao. I... prijatelju, očekivano. I Milan Gurović, legenda. Veliko hvala, Pope, sko. Srpske košarke i srpskog sporta. Ćetko. Bolje te našao. Ime moja, kako je? Evo, dobro. I da, dva Milana, vrat. Da, izvolite, momci. Hvala vam. Hvala vam puno što ste došli. Nema na čemu. Nema na čemu. O, evo odmah gledalcima da kažem... da ima problem da sednem to. Ćetko je za one koji možda malo manje poznaju Ćetka od Milana Gurovića, što je normalno, neće zameriti. Tako je, naravno, Ćetko, jasno. Ćetko je trener Partizana, prvi trener, šef struke, selekcije do 17 godina, je li tako? Tako je. Milan Gurović, svi znate ko je, ali za one koji možda ne znaju, Milan Gurović trenutno ima školu košarke koja se zove kako? Real Beograd. Real Beograd, Real Beograd, da. Opa. Ja sam bio kod njega u sali tamo. Igra se jedna liga. Gledao sam, odlična fora. I čak sam i na leto bio neki trening, ali nisam teo da prekidam, nešto si bio objašnjavao. Znači, dva gospodina koji rade sa decom. Vrlo osjetljiva i tema na koju ja mnogo volim da pričam, to je rad sa decom u srpskom sportu. I mislim da će ovo biti izuzetno zanimljiva emisija. Imam tu dosta stvari da pitam, da popričamo, da pohvalim, iskritikujem, verovatno i Pop, ali pre početka moramo da krenemo ovako. Znači, nećemo dugo, ali moramo da iskomentarišemo. Evo, krenut ćemo od košarke, Ćetko. Ali i on prati, Ćetko prati košarku i zna. Super, znači, slobodno, ubaci se i... Ova evropska nedelja i sve što se dešavalo, derbi pa dve utakmice, kako vidiš ovo, Miki, kreni i o Zvezdi, o Partizanu? Pa, konkretno, šta te zanima najviše? Molim? Šta nam je? Zanima me... Pojačanja Zvezde, pojačanja Partizana. Kako tebi to izgleda, pojačanja Zvezde? Pa znaš šta, s obzirom da ja sam se fokusirao baš puno na svoju akademiju i da uopšte, ako mi veruješ, u mom kafiću imam par televizora, samo dođem i bacim pogled, slabo nešto i vidim da su Tompkinsa, da je Zvezda dovela, jedan vrhunski igrač, šta da li u formi. Ali da je danas čujem da ima problem s kolenom da je... Pa, to je sad pitanje, znaš kako, da... Znaš kako, Zvezda, Partizan dovode dobre igrače, ali ako gledaš neko evropsko tržište, to ti je ono kad dođeš na pijacu u 12 sati. Ne, probraćeš nešto... Mislim da je ovo najbolje objašnjenje šta Zvezda i Partizan kupuju. Majke. Moraš ujutru da doći. Jasno sve da. Tako da, dobre ekipe, samo mi je žao ako obe ekipe sljedeće godine ne budu dobile A licencu, jer stvarno zaslužuju i Zvezda i Partizan, jer ako pogledamo kakvu sliku šalju u svet, jel, Niko tako ni nešto. Ali niko nema. Evo, bukvalno igrao sam u svim zemljama. Ne postoji takva atmosfera. Ne postoji. Sad, verovatno, su pare te koje će da odluče. Znam, nemaju pare, da, jasno. Tako je, da. Jer ako vidimo Monako koji ima, ne kažem, dobru ekipu, ali igra u onoj, po meni, školskoj sali, mislim da stvarno, da je obrnuto, da su to Zvezda i Partizan. Pera Popović, čega se zove, tako nešto to zove. Čekaj, pa a šta da kažemo za Albu? Ili Alba, ili Asvel, koji nema publiku, mislim stvarno. Ali dobro, to su neke sad druge teme. A dobro, mogu ja sad jedno konkretno pitanje, pa Popi ti što, ako ti bude zanimalo nešto za Partizan. Narugušio sam se zbog ovoga, bacim pogled, imam da te pitam. Ovo me zanima. Sećam se kad je... uvijek ne mogu da izgovorim ime Strelopulos. Znaš koliko mi je teško da mu izgovorim ime ovom našem treneru? Trener Zvezde? Da. Sverolopulos. Sverolopulos. Da. Sfera na grčkom znači metak. Sve. Sve. Sverolopulos. E, sad ću da zapamtim. Sfera. Znači, gospodin Metković je rekao, i to mi se jako svidelo, kad je rekao pre... nećemo da žurimo s pojačanjima, zadovoljan sam s onim što imam, ako i budemo dovodili nešto, to će biti pravo pojačanje. I onda dođu Gillespie i Smart, a zadržao bi se posebno nad Gillespie-u. Objasni mi tu ideju i šta je, evo, to me živo, ne mene, to žanima sad sve navijače Crvene zvezde koji gledaju ovu emisiju. Pa znaš kako, ja ovako kao ko nije u upravi Crvene zvezde, ali bit ću, to je jedno iznenađenje,
i čast mi je što ću da budem deo takvog projekta. Evo, mogu odmah da vam otkrijem. Bravo. To više, ajde, kažemo, nije ni tajna, pa mogu i da pričam. Što se tiče pomenutog Gillespie-a, da se ja pitam, ja ga ne bi doveo iz razloga što ako ne valja Pablo Lasu u Minhenu, znači da ne računa, a Pablo Lasa smatram za jednog od najboljih evropskih trenera ikada, ne treba ni meni. Jednostavno, dečko koji sa loptom ne može bukvalno ništa, ako vidimo da jednostavno zavisi od Miloša Teodosića u svakom napadu, jer jedino tako može da da poen, onda takav igrač i ne treba da i ne zaslužuje da bude u Crvenoj zvezdi. Isto se to odnosi i na Smarta, nije po mom ukusu, evo, do sad nije pokazao ništa. Također, par nekih kardinalnih grešaka. Pa ima lepo ime, Smart. Smart, pa da. Da. Je trener napravio, u smislu, u stvari nije Sveropulos. Tu je ovaj bivši trener, znamo ko je bio, je doveo neki igrača, bili su mu nuđeni, recimo, Howard iz Baskonije i ovaj drugi, pomozi mi, kako se zove, četvorku što igra. Čim imamo neki. Da. A je to istina da su mu bili nuđeni? Pa da. Da, bio je na spisku i nudili su se Crvenoj zvezdi. Međutim, Duško Ivanović nije hteo, nisu bili po njegovom ukusu, čovjek nije hteo da ih uzme. Veliki paradoks je što je on sad njima trener u Baskonji. Možda je nešto znao. Možda je nešto znao da ih zade. Ja moram da pitam sad nešto. Šta neka košarkaška legenda kod nas, ja barem sam te navio za tebe kad si igrao u reprezentaciji, kad si igrao u zvezdi nisam. Pa dobro, normalno. Ja mislim da ta tri svi treba navijamo za reprezentaciju. To je po meni normalno. Šta jedna košarkaška legenda srpske košarke dođe i kaže, ja samo bacim pogled, ne gledam. Ja kapiram da se ti fokusirao na akademiju, ali ne verujem da ne gledaš Euroligu. Je li te nešto razočaralo? Nije me ništa razočaralo. Šta više, evo, bio sam poslednjih par utakmica, evo, Milanče me video. Svedok. Bio je na zadnje dve, tri, stvarno sretali smo se. Jesam, majke mi, da. I nego stvarno nemam vremena. Ja kad ustanem ujutru, ustajem u 7 ujutru, ja već od 8 pa do 10 uveče sam na nogama. Bukvalno, evo, to znaju svi roditelji, svi igrači s kojima radimo. Ja nestajem, jednostavno, to je moj život, ja to volim da proizvodim mlade igrače i nije samo trening, nego smisao igre košarke. U mojoj sali je video si, tamo piše, pre nego što počneš razmisli zašto si došao i tako neke citate koji gde god se okrenu ulazi im u glavu i moraju da, u stvari moraju da budu svesni zašto to rade. Samo da ti pitam nešto sam. Moram, pa šta ću, takva emisija. Napraviš dobro igrača i hoće ga Partizan, jel bi ga dao? Ako sam u Crvenoj zvezdi, ne. Normalno. A Zvezda ga neće? Pa, što da ne? Onda može da ide u Partizan. Pa, naravno. E, dobro, to pitam, samo da ima. Da, naravno, što da ne. Izgleda se mi kao realan, naravno. Ne, ako je u interesu Crvene zvezde i ako je dobar, mislim, stvarno ne može. Ja vam želim još Gillespie-a i ovih, tako da... Dobro, da. Hoćemo s Četkom. Kako da ne? Četko, ono što, kako bi ja počeo, ako mi dozvoliš, Pope? Da, naravno. Ipak ste vi prvi izgubili, tako danas. Pre nego što uđemo u tematiku ovako, više ovo, evo, Milan je lepo rekao, moj život je rad sa decom i uživam u tome da proizvodim igrače. Pretpostavljam da je to i tvoj neki moto. I ja o tome i želim da pričam. Mislim da je to sjajna tema, zato što naša deca su jako talentovana u svim sportovima, a onda pogotovo u fudbalu, odjednom se negde izgube. I hoću o tome da pričam. Ali pre toga moramo isto prokomentarišmo ako neke stvari. Poledica imao jednu interesantnu izjavu. Ne razumem tim koji je prvi na tabeli i bori se za prvo mesto i hoće da osvoji, pušta jednog od najboljih igrača. Slažeš se, ne slažeš se, kako gledaš na tu izjavu? Misliš na Kristijana Belića? Da, naravno. Pa dobro, ja što se omladinske škole tiče, više sam za te neke varijante tipa obuke i svega toga što je jako bitno. A ovo kad se dođe u prvi tim, tu već novac čini neke stvari, klub koji prodaje igrače, ne zbog toga što oni ne žele nekog ili neko dobar, nego to je u stvari neka vrsta biznisa koja funkcioniše i izvan ovih granica.
A mi smo, na primjer, neki koji to malo drugačije gledamo, pa sad ako ode neko iz Partizana i prodaš ga u taj neki AZ Alkmaar ili gdje već, ako taj neko ode, pa i on se nešto pita, i taj igrač koji ide, pita se. Ne može sad... Ja se vodim nekom pričom gdje igrač je taj koji odlučuje. Ja kao trener nikad ne bi volio da neki igrač ostane tu na moj odluku. Kažem, ne, ti hoćeš da ideš, a ja hoću da ti ostaneš. Jer meni nezadovoljan igrač ne treba. Ako je njegova želja da ode, pa zašto, šta će mi on tu? Kako ja njega da motivišem da on ostane ako je on već željan da on ode i uzme neki ozbiljan novac? To je jako teško motivisati kasnije. I više sam za to, ne gledam navijački. Da se razumijemo. Znači, ja gledam fudbal malo kao i što ti gledaš u materiju i kao što ste ispričali oko košarke. Materija je tu, navijački je jedna vrsta pogleda na sport, a neko ko je u struci to gleda malo šire. I mislim da se mogu nadovezati baš na tu priču gdje se djeca gube. Jer previše slušaju neke ljude sa strane koji nisu u materiji. Počev od samih menadžera koji dođu tu pa im prodaju priče. Pa i od roditelja na kraju. Roditelji koji isto tako imaju neku komunikaciju, koji nisu roditelji kao što su naši bili nekada, gdje me trener izgrdi, pa ja ne smijem tati da kažem da sam ja napravio nešto, a danas dođe dijete kući, on kaže tati tada izbacio me trener sa treninga, on ne pita zašto. Odmah je trener najgori. Pa tako i u osnovnoj školi, verujem. Pa isto to. I onda nije struka. Ali doći ćemo na tu temu, pretpostavljam. Mislim da je ovo kad se dođe na, i još jednom ću ponoviti, kad dođeš na taj top nivo fudbala, Partizan, Zvezda, to je top nivo. To su Real Madrid i Barcelona za naše tržište. Jesu. Znači da tako gledamo na fudbal. I samim tim hoću da kažem da je to biznis, jer ja dosta ono pratim po Instagramu kad se proda neki igrač, a ako on ode, mi smo u problemu. Problem je kad nemamo para i problem je kad imaš para. A kako da imaš para ako ne prodaš niko? Ali dobro, da ti kažem nešto, evo ovako, sve se ja slažem s tim. Ali to kad čujem Zvezda i Partizan žive od prodaje igrača. Žive, naravno. Ali ajde da budemo pošteni. Zvezda i Partizan žive od države. I čak i da se ne prodaju igrači, Zvezda i Partizan će da žive. Pa neko više, neko manje. Zavisi od vremena, naravno. Nekad jedni, nekad, slažem se, sve to stoji. I svi to sve znamo. Ali je uglavnom tako. E sada, evo ti, ova godina u Crvenoj zvezdi je pokazala nešto. Sjećam se konferencije za štampu s Baharom, kada su Bahara sada bio pri odlasku i sad novinari ga pitaju, pa ga kritiku zove. I jedan mu novinar kaže, ali mora jedna stvar da vam se prizna, forsirali ste mlade igrače. I ja opet kažem, ovo sportsko srpsko novinarstvo ide. Bahar ne da nije forsirao mlade igrače, nego su ti mladi igrači dobili šansu sticajem okolnosti samo zato što ovi glavni su bili katastrofalni i dobili su šansu po meni prekasno i tek zbog toga, zbog pritiska javnosti, zbog svega što je bilo. E sada, i to male šanse što su dobili, odmah su momci koji vrede preko 10 miliona, 10, 15, jedan, drugi, je li tako? E zamisli da su dobili od početka, pritom ubeđen sam da bi rezultate bili bolji, da bi se možda i plasirali u Ligu Evrope, i zamisli koliko bi onda vredeli ti igrači. Dobro, to je naš. Ja sam to hoću da kažem. Zašto nema više hrabrosti za mlade igrače u Zvezdi i Partizanu? Ja razumem. Partizan je sad otišao ovaj mali u Veronu. Tako je, pa onaj oba Popović. Jes. Popović i čovječe. Samo sam ja ostao. I samo on ostao. Ja razumeš šta sam ti... Ne, u potpuno se slažem. Ja sam neko ko dolazi iz Crne Gore i sad toliko godina... Pratim ja, naravno, fudbal, Partizan i Zvezdu, to je sasvim normalno, prirodno. Ali uvijek se vodilo to ko pomaže kom. Da li ovome daje država, da li... Uopšte, meni uopšte, na primjer, kao trener nije bitno ko kome nešto daje. Moj posao je da dođem na trening i završim i odradim sve to, dao neko par ili ne. Ja sam uvijek tu. I moje je da izvučem najbolje i demonstriram i pokažem najbolje za tu djecu. Ono što si rekao malo prije, rezultat u mlađim kategorijama nije bitan. Nije prioritet. Nijednog trenutka. Ali meni kao treneru Partizana u nekom segmentu i jeste bitan. Zašto? Jer rezultat je plod nekog dobrog rada. Kažem da nije bitan. Ali evo sad,
pođeš na neki... Ali doćemo do toga, mislim da je to apsolutno netačno i ne slažem se s tim. Mislim da je propast srpskog futbala. Prioritet. Traženje rezultata već od tekliča. Ja upravo kažem da meni nije prioritet, ali kad rezultat dođe kao plod nekog dobrog rada, to je super. Kad si ti prvi, ja lično ne bih volio ni jednu sezonu da sam prvi, i da nijednog igrača nemamo da prodamo, da kažemo, ajde, napravili, ne da prodamo, nego da ga spremimo za prvi tim. Da ljudima u prvom timu olakšamo posao za nešto dalje. To jeste poenta. I to jeste poenta. Ali meni lično, kad je sve dobro i kad djeca igraju dobro i ljudi prepoznaju i na sve to, ti si prvi. I onda dođeš u neku situaciju gdje imaš sa kolegama iz Zvezde jako dobru saradnju. Pa ti isti taj kolega na suprotnu stranu, koji na suprotnoj strani kaže svaka čast na igri, odlično ste igrali, super radite, bravo. Isto to i mi njima u nekoj selekciji kažemo. To je neko poštovanje koje postoji između nas kolega koji radimo sa mlađim kategorijama i gdje to i treba tako da bude. Gdje najveći neki problem je kad ta djeca dođu i igraju derbi. Evo, igrali smo neki... To sam htio da te pitam, zato što... To krene u sve, samo ne u fudbal. A to novinari odrade, moram da ti priznam. Ne znam ko nabije taj pritisak. Novinari? Koje su najave? To je nešto nevjerovatno. Dina, ajde ostanemo tu i vratit ću se baš na to. Imam da te pitam, ja sve to znam. Moj sin, ja sam to već rekao nekoliko puta u ovoj emisiji, ali evo sad opet, moj sin je golman u Crvenoj zvezdi, sad je Petlić, i ja sam malo uverziran sad u to, vidim šta sve. I apsolutno za to derbije što si pomenuo imam, ali evo, Miki, imaš Četković nešto pitaš? Ne, htio sam samo apropo ovog derbija da kažem, ja pratim sve to i kad je god derbi neki, ali pratim iz prostog razloga što volim da pratim. Ali ne da budem zakrvljen, ja kad pročitam najavu za derbi između Zvezde i Partizana od kadeta, igra se recimo na Teleoptiku ili tamo na Marku. Ljudi, ovo je najava kosovskog boja. Da. I onda dođu ovi ljudi i svi se mrze. Ja sam juče gledao, izvini, Juventus, Inter Juventus. Ima kop Juventusov, ima kop Interov. I tu se dešava to što se dešava. Navijači, Italijani, znamo svih istokovima. Ali zapad, 7-8 Juventusov. Da, izmešano sve. Hvatio se gledao. Nema mržnje, bre, te, bre. Ljudi ne znaš. A najveći italijanski derbi. Da, i samo da ne dužimo u tu neku temu, da ostanemo na tom. Bilo je dosta derbija koje sam vodio kao trener, naravno. I to krene u sve, samo ne u fudbal. Naboj, djeca između sebe. Pa to je vrijeđanje, to je startovi, to je roditelji, to je uskaču. E sad, ti isti momci, bude pet dječaka iz Partizana, pet iz Zvezde igraju za reprezentaciju Srbije. Izbacuju slike na Instagram, grle se, ljube se, vole se. I bilo je par nekih komentara posle utakmice naše, tada smo, sjećam se, pobjedili smo na Marakani. I neko od mojih prokomentarisao kao, ma šta, kao mi vas ovdje uvijek gazimo, uvijek vas gazimo kao, ovdje nikad niste pobjedili. I meni je to jako zasmetalo, jer su tu preko puta bile kolege koje nijednog trenutka to nisu uradili ništa loše da bi moji igrači tako reagovali. I ja mislim da je to pogrešan put, da oni trebaju da se uče poštovanju jedan drugog, jer oni su svi drugari van terena. I da mislim da previše gledaju prvi tim, pa su ono naš naboj, derbi je derbi. Ovo je tema o kojoj sam inače teo da pričam. Imam sad da ti postavim milion pitanja, ali da se vratimo malo na... Miki, ovdje kad su dolazili mnogi bivši fudbaleri, pogotovo pričam o fudbalu, ali to se odnosi sad i na košarku. Evo, zna i Četko, verovatno je čuo. Mnogi smatraju, a ti imaš jednu privatnu školu, mnogi smatraju da su škole fudbala, te privatne škole, razne koje postoje, da su, da nisu dobra stvar, eto, da tako biranim rečima kažem. U kom smislu nisu dobra stvar? U kom smislu? Pa, ne znam ja do kraja da kažem u kom smislu, ali eto, kažu nisu dobro stvari. Pa ako misliš na to da svako danas može da otvori školu fudbala, eto, na primjer, i to. Košarke, slažem se sa njima da nije dobra stvar, jer ja znam u košarci da, recimo, ima dosta ljudi koji nisu iz košarkaškog sveta, koji bez problema mogu da otvore X klub. Ko to dozvoljava? Savez. Zašto? Pa dođeš i registruješ se.
I kao, jesi rekao... Ko si ti, Pera Perić, platiš, otvoriš... Igrao sam Amerikanca u osnovnoj školi. Ne pita te. Možeš da otvoriš. Automehaničar, limar, mesar, nema problema. Članarina, 300 dečaka, Instagram, malo dovede nekog poznatog bivšeg mog kolegu. Aha, roditelji to vole. Ko je tu kriv? Pa kriv je roditelj što vodi djecu kod čovjeka koji se nikad nije bavio. I zato što su drugari. Pa znaš, on neće... I blizu mu je. Neće da mu kaže kao, nema veze, neka ga tu kao, to mi je drug da se ne naljuti. A ta isti drug, kad on sutra ne napravi nešto, kaže, vidi, nije ga ništa naučio, ne struče. Jeste. I to tako bude. To je to. Ja mislim da si ti... To treba zabraniti. Da. Zakonom zabraniti. Okej, igrao si ili... U krajnjem slučaju, Četko zna sigurno i bolje, Ovelj je trener, da možda imaš neku licencu, neku školu da završiš, da si nešto radio, da si pokazao nešto, da si igrao. Bolje da si igrao, jer licenca je, to sam čuo negdje jako dobro opisano, licenca nije mjerilo znanje, licenca je ulazak u posao. Kao vozačka. Ako imaš vozačku, ne znači da si strašan vozač. Ima nešto je, nema, vozi strašan. To je tačno. To je, na primjer, najbolje opisano. Možda imaš prova da nisi baš neki trener. Ja se izvinjam obojici i tebi, Milan, kažu da telefon zvoni nenormalno. Tako da imamo uključenje. Stvarno? Ja nisam čuo. Nisi, ja? Da, nešto mi se desilo. Dobro večer. Dobro večer. Jel čujete? Alo. Alo. Ako možete samo, jel možete da pojačate gospodina? Čujemo, samo da pojačamo još u studiju. Dobro večer, ko je na vezi? Alo, Milane, jel se čujemo? Odlično. Pozdravljam gospodina Milana Kalinića, njegovu emisiju. Pozdravljam njegove goste, Čedo Šarac je iz Petrovina. Bavi se dugo fudbalom, naravno. Jako mi je drago da čujem tematiku, naravno. Izvinite samo, ovo je za režiju. Ništa ne čujemo u studiju. Znači, morate nešto da uradite da bi mogli da vodimo razgovor. Čedo Šarac, Petrovina, igra fudbal. Pozdravljam vas, slabo čujem. Ja ću prevodim. Inače, radim kod titulu, tako da. Jeste, drago mi je da sam se uključio, da pozdravim Milana Kalinića, koji jako dobro vodi emisiju, njegov kolega, naravno. Pozdravljam, naravno, Gurevića, šta da kažem, jako sam se obradao kada je čuo da će doći u Zvezdu. To bi ja, naravno, isto želeo. Šta da kažem o njemu. Pozdravljam gospodina iz Crne Gore, nisam zapamtio ime, jako mi je lepa emisija, uživam da slušam. Milana, šta da kažem, šta je malo pre izneo svoje mišljenje, ja sam baš oduševljen. Pričajući o roditeljima, naravno, to je bilo izvanredno. Mnogi roditelji i ljudi koji pričaju sa strane, koji se ne bave materijom, naravno, pričaju svašta. Deca se izlude slušajući razne priče i tako, ali mi je jako drago. Ali, na primjer, Milanova osvrt na Zvezdu i jeste, Milane, lako je sad reći zašto smo Miloševića prodali ili ovog malog Mitrovića, koji meni jako bio drag, na primjer. Dečko je izvanredan, ima perspektivu, ima sve mladije, ima brzinu. Ja znam gdje treba da igra. Mislim, pratim fudbal na ono godinama. Ja sam iz Splita, igrao sam fudbal, naravno. A hoću da kažem da lako je sad konstatovati, ej, nije trebalo ovo, nije trebalo ono. Ali treba u datom momentu donesti neka odluka. Zvezda živi od prodaje, Partizan živi od prodaje, naravno. Država stoji iza njih. Znate li koliko Engleska stoji iza klubova u Engleskoj? Velike pare su ulaz, naravno. To je biznis, nije više fudbal, sport. Sad je naravno biznis na svijetu. I što je normalno. I mi treba da se ravnamo prema njima. Da? I da idemo nekim putem kao i svi. Da pratimo medicinu, da pratimo treninge, nove inovacije. Naravno, jako lepa emisija, jako lepo slušati. I stvarno nemam reči za... Hvala puno. Zvezdu. Milane, tebi svaka čast na svojim mislima, izvanredno poznaješ materiju. I ja vas puno pozdravljam. Hvala. Treba ovakvi puno emisija. Hvala. Pozdravljaš vas. Hvala. Možete vi licencu neku i da radite. Ispraći da sam ovo namestio, ali... Ja znam futbal, ali prati, moj život je futbal, naravno. Ja znam da se namestio. Ali isto tako je košarka i zato mi je drago kad slušam Gurevića. Hvala. Evo sad ćemo nastavimo košici. Hvala. Miki, reci mi ovo. Kad si odlučio da praviš svoj klub, da radiš decom, da praviš igrače i vidim kako to radiš strastveno, na pravi način, izašao je onaj jedan klip gdje su te mnogi napali, to samo govori o tome koliko je... Ali koga je napao, Isuse Bože? Ne, napali, naravno, ali to samo govori o tome koliko ljudi, koliko sve ovo otišlo dođavola u mnogim stvarima, koliko su se izgubile neke stare stvari, a mislim da je to u sportu još uvek najviše ostalo.
I jedino još u sportu treneri mogu na taj način da pričaju s decom i da ih još nemaju nikakve posljedice, i zato je sport ostao jedina još zdrava priča i zato decu treba gurati više u sport. Ali ovo me zanima, kad si ti to krenuo, šta je ono što se tebi nije sviđalo i što si hteo da promeniš, i neka tvoja ideja i nešto što si novo hteo da ubaciš? Pa to je, znaš kako, ja kad sam otvorio, prvo sam i ja krenuo, znaš, sam bio sam pomoćni trener u Zvezdi, pa 2 godine FMP i to uspešan i tako dalje, ali da nisam probao, možda bi se kajao, ali ako se ne kajem, zato što kolega sigurno zna koliko je to težak posao, koliko je, pogotovo sa mladim igračima, raditi onda kad je utakmica pa ti radi stomak, ti hoćeš da pobediš, da se ne lažemo i tako dalje, ali ima dosta nameštanja sa strane, uplitanja i tako dalje, onda sam ja to batalio, mene to ne zanima, znaš. Meni je antistres terapija, rad sa decom, i ja to volim, i ono što bi ja promenio kod njih i pokušam da promenim, da se ne lažemo, oni neće svi biti vrhunski igrači. To je realno. Znači, to sad zavisi od 1000 faktora. Prvo, kad se rodiš, kad izađeš iz majke, da li si povukao pobednički gen, radna etika, da nisi sklon povredama, milion nekih stvari koje mora da ti se poklope, i naravno faktor sreće na kraju, da bi ti otišao. Jel, onda bi svi igrali fudbal, košarku, rukome, šta god. Da. I ja pokušavam kod njih da taj neki fajterski duh napravim, da budu sutra mangupi, jer ova današnja deca nisu na ulici, nisu prošli ulicu, nisu prošli tuče, nisu prošli ništa, videli nisu, zato što su ceo dan na kompjuteru, ali su na lolu. Ali su na lolu. Da, roditelji ih razvoze, dovoze, znaš, prave od njih nesposobne. Ne pričamo o maloj deci, maloj. To je okej, ali 16-17 godina. Toliko su danas roditelji zaštitnički nastrojeni. I ovo što je rekao Četko, znači, ne smeš danas ni da vikneš, pa evo ja sam, šta sam ono što sam rekao, da se ne ponavljam, znači sutradan, ali Blic, Kurir, koji me jedva čekaju da me ocrne, znaš, to su jedne hijene koje čekaju sa strane, i samo, znaš, ko one mali miševi, znaš, čekaju, aha, sad, aha, evo ga, rekao je, znaš, sutra Naslav Gurović, Baraba, idiot, razumeš, rekao je ovo i ono, a ja sve više i više deci. Naravno. Zato što ljudi prepoznaju. Prepoznaju. Naravno. Sutra će neko da otvori apoteku, pekaru. Budi najbolji pekar. Sve se slažem. Sve se slažem. Taj pobednički mentalitet. Evo, konkretno tebe, ti znam i šta gde kako. Koliko je tebi teže, pazi, imaš akademiju, dolaze neki roditelji koji ipak znaju ko si ti. Koliko je teže, ja pretpostavljam i slušam. I meni sin igra fudbal. Ali nismo bili taj gas. Igraš u razredu, pa ako zaslužiš, koliko dolazi tamo i pokušava roditelj da utiče na tebe, da mali uđe taj neki tim i koliko, znaš, pretpostavljam da svi hoće i u Partizan i Zvezdu. Tako je, pa svi hoće, i to je neki, još ako imaju neke veze, pa pokušavaju da dođu kod trenera, neko neće direktno, znaš, nego ide preko nekih ljudi da dođe do tebe. Koliko odmažu time? U principu je sve kako se trener, ono, postavi od samog starta, jer ljudi tačno znaju ko je povodljiv za neku vrstu malverzacije, za onako kao ajde brate pogledaj mi ovog, daj vidi ovoga malo kakav je, on je strašan, uradi mi to. Što znači on je strašan? Mislim da je to najveći problem. Pa kao, dešavalo se da ja dobijem opis od nekog čovjeka da kakav je mali. Igra tu i tu, on je odličan, lijeva noga, desna noga, znaš, ono, iz 13 godina. I ti sad kad dobiješ tu poruku, čekaj bre, pa on nije za ovdje, on je za Real, on je za Barsu, on je zalutao tu. Znaš kako ti ljudi opišu, napravi ti scouting kao da on leti. I sad kad ti pošalju highlights-e, ljudi na tim highlights-ima, svaki je strašan igrač i ti svako kupuješ odmah. A ti kad malo pogledaš, highlights treba da bude nešto kao uvod da ga pogledaš. A ti tražiš cijelu utakmicu da pogledaš. Tako, i ja pogledam cijelu utakmicu, vidim, on ne radi ništa, ne trči, neće se, loše se kreće, ne može dobije loptu, ne napada prostor, tako neke detalje, ali iz onog skautinga ti ne vidiš ništa. I kažem, ma kak je ovaj trener, ne zna ništa. I odmah, i kasnije ti budeš na udaru, vrijeđaju te, jer ljudi, sve se, teško se koji čovjek prevari u procjeni, evo i on zna, posle 15 minuta kad mu dođe neko, 16 godina, pričamo sa 16 godina, dođe neko u klub, vjerujte da posle 15 minuta ti možeš da kažeš, aha, znači ima dobro to, može,
može to, ima dobar dribling, dolazi po loptu, traži igru, ima smisao za igru. E sad sve ove druge stvari, taktika, to možeš da ga naučiš. Ma gdje da stane da ga pozicioniraš. Ali talenat, ono što on kaže, što Gura kaže, ono kad se rodiš od majke, taj gen, ne, to ne možeš da naučiš nikad. Ni da kupiš, to te ne, od Boga, znači rođen si. Kad bi bilo drugačije, onda ti ono ležeš kuću do 22 i kaže, e, majko, idem ja malo krenem, treniram fudbal. I onda te mi kao učimo za 5 godina da uzmeš pare. Nemoguća misija. Ti tačno se zna da si već 7-8 godina ti pokažeš nešto. Pa onda imaš biološki aspekt da vidiš kako ćeš da se razvijaš, jer neko od djece sa 14 godina pokazuje neviđeni kvalitet. I ono za sljedeća godina kažeš, čekaj bre, on je prošle godine kao išao ko na motor. Pogledaj ga sad. Ali on je izrastao. Porastao 10 cm. I sad ti izgubiš koordinaciju, izgubiš osjećaj za loptu, ništa te ne sluša. I ljudi kao, ma kao ne valja ovaj sloniga. Ne, ne treba sklanjati djecu, jer ako je on imao to sa 7, 8, 10 godina i u jednom trenutku je on porastao, izgubio sve to, treba mu pomoći kroz rad, kroz trud trenera, ja, sad, pomoći da on se vrati na staze. E, ovo samo znate slušalce, čisto da... Opet slušalce. Dobro večer. Znači da valja. Dobro večer. S kim pričamo? Zoran je iz Beograda. Izvolite, Zorane. Pozdravljam vas sve u studiju, posebno Milana Gurovića. Hvala. Pošto sam ja, što kaže ono, zakleti ciganin. I imam isključivo večeras pitanje i vrlo mi je, da kažem, posebno mi je drago što je Milan gost, zato što hoću da ga pitam o košarkaškom klubu Crvena zvezda. Izvolite. Znači, želeo bih, pošto ga viđem na utakmicama i vidim da sedi uglavnom do predsjednika upravnog odbora Željka Drčulića, pa bih hteo da ga pitam ko je selektirao ovu ekipu, da li on zna, da li je moguće da iz godine u godinu pravimo iste greške što se tiče selekcije tima, da li je moguće da mi svi vidimo da neki igrači nisu nivo ni ABA lige, a da igraju i dalje Euroligu. Mislim, mogu i konkretno imena da kažem, poput Dekija Davidovca, koga ja negdje gotovim jer je zvezdaš, ali ona me prva četvorka. Da li je moguće da mi fizički ne možemo ni jedne godine napravimo ekipu da konkurišemo za taj top 8? I da li je moguće da jedna profesionalna ekipa ima šut za 3 poena, 3 od 24, kao danas, na primjer, u Podgorici? Ali nije to samo u Podgorici. To je cijele sezone tako. Da li je moguće da mi ne možemo dovedemo igrača poput Billya Barona, poput Casey'a Riversa, poput, ne znam, Pantera dok igra u Zvezdi? To je sve Dragan Šakota doveo u 6 mjeseci. Da li je moguće scouting služba košarkaškog kluba Crvena zvezda ne može da dovede beka šutera, nego nam igra Nemanja Nedović koji veliki zvezdaš, a koji dečko... kako bi vam rekao, samo uporedite Nemanju Nedović i Nikolu Kalinića. Znači, sve što smo imali s Nikolom Kalinićem mi sad nemamo srce i dušu tim. Meni je prosto nejasno, ja bih natero, odnosno zamolio bih Milana Gurovića da ih jedno dva dana stavi u salu, ali ove, znači, ko je doveo Gillespie, ko je doveo Smart, da li može to da se kaže imenom i prezimenom, pošto sam ja od onih navijača koji ide na svaku utakmicu i više mi je dosta ono, pobedili smo Partizan. Ne, ajde da odemo mi nekad u top 8 ili na F4. Mislim, malo nam je muka od svega i muka mi je više od ovih poltrona što idu tamo, što su po raznim mestima i dobijaju džabe karte. Znači, ajde, evo Milan Gurović je čovjek koliko smatram onako da nikad nije imao... Izvini, kako si rekao se zoveš? Zorane. Zorane, hvala ti, samo da ti kažem. Zorane, sve što si rekao, potpisujem svaku reč i ja, ali svaku. Znam, evo slušaj, ali ajde da damo priliku da ne trošiš, sve si jasno postavio pitanje, vidjet ćemo, evo Miki. Ja samo još jednu stvar imam da kažem, imenom i prezimenom, da mi daju taj budžet 2 godine, da budem scout Crvene zvezde, napravit ću bolju ekipu od ovih koji su trenutno upravi. Evo, ja potpisujem svoj imenom i prezimenom, ovo je sramota, eto samo ako može Milan da mi ukratko kaže. Miki, ja mislim da i ulaziš u upravni odbor jer želiš neke promjene. Čini mi se, ne znam. Pa vidi, ja uvek bi išao na to da, znaš kako, sad, ja šta god sam rekao, posle toga, znaš, kad gledaš, čitaš komentare, ajde, to su vaši, znaš. Pa dobro. Uglavnom, šalim se. Naravno, pa ja bi ovu publiku nazvao bogati plat. Uglavnom me pljuju, znaš, da sam neki idiot, kreten, razumeš i tako dalje.
ja nikada u životu nisam pogrešio što je rekao Četko. Znači, kad uđe igrač mlad i dolazi na probu kod mene, jel mi veruješ posle, evo, koliko sam u košarci, 25-30 godina, pa vidiš ga kako vezuje pertle, jasno ti je. Kako hoda, ide, tačno znam, bez lopte, koliko zna. Koliko zna, da. A što se tiče ovoga, pa Duško Ivanović je taj koji je doveo i koji je selektirao ovu ekipu. Rekao sam ti malo pre za Howarda i Čimu Monekea, da su bili nuđeni. Slažem se sa navijačem Zokijem, Zoran, ali tako veće, da jednostavno Smart i ovaj drugi, ne znam ni da mu izgovorim, Gillespie, nisu nivo Crvene zvezde. Ako pogledate sad, bio sam sad Zvezda Barcelona na utakmici, to je strašno koja je to armija navijač, tu govorim i za Partizan isto. Znači, ne, nema potrebe, jednostavno, jednostavno, to je sila. I sada da ti nemaš takvu, primjer, ekipu konkurentnu za top 8 je stvarno sramota. Nadovezat ću se slava mu i milost spokojnom Dejanu Milojeviću, našem drugu koji je nedavno preminuo. Imali smo onako jednu anegdotu. Malo mi je sad teško i da pričam, ali kad smo sedeli jednom u Kaldiju, ja onda me on pita jednom prilikom, kaže, bio je i Aleksandar Džikić, tako sedeo, i onda kaže on meni, ej Čiča, šta ti misliš, da li treba ekipi Zvezde ili bilo gde jedan odbrambeni igrač ili napadač? Ja kažem, napadač uvek. Uvek sam za tu opciju. Kaže deki, pa dobro, to nije tačno. Okej, reko, imamo od različita mišljenja, ali uvažavam tvoje. Kaže, pa dobro, koga bi ti doveo? Ja reko, pa recimo u tom momentu je Bili Beron igrao u Crnoj Zvezdi. Ja kažem, recimo, taj dečko se meni jako sviđa. Izađe iz blokade, 3-4 trojke zvekne. Znaš, možda ga sakriješ u odbrani malo i tako dalje. To je već stvar trenera. I on kaže, ne, kaže, ej, iz dobre odbrane ide dobar napad. Rekao, okej, nije problem. I Milo je bio tada u Megi i igrali su neku početak neke sezone. Pričam ti imeno 7-8 godina, kad je bio Bili Beron. I 31-32 trojke. Ne mogu pet da pređu. Otvoreni sve šutevi. I zvoni mi telefon u 4 ujutru. Zvoni tek i kaže, Gurke, rekao, šta je, brat, šta se desilo? Samo da ti se izvinim. Kao, izvini, molim. Ne možemo, pogodimo ništa. Znači, šta je pojnta? Dati go i dati koš. Tako je. Apsolutno. Uvek. Zato se igra. Uvek. Tako je. Zato igramo fudbal. I treba birati, treba taj scouting tim, recimo konkretno Crvene zvezde, treba da vidi šta treba, znaš, da. Ali znaš šta još? Evo sad da se malo vratimo i unazad. Omladinska škola Crvene zvezde ne postoji. Zašto? Pričamo o kadetskoj i pričam ti o košarci, o kadetskoj i o juniorskoj selekciji. Nema ih već 6-7 godina na mapi. Poslednji izdanci, znaš ko su? Dobrić, čiji je igrač? Gudurić, čiji je igrač? Davidovac, taj jedan koji je rekao, kad je došao iz Vršca u FNP kod mene, da je za 6 meseci naučio više nego 4 godine u Vršcu. Jedan Radanov, jedan Boriša Simanić. Ja sam ponosan što sam te momke imao i što su bili sada viceprvaci. A dobro, možda mi objasni zašto nema. Kako jedan klub kao Crvena zvezda, naš klub koji igra Euroligu, koji je ove godine istakao kandidaturu za osvajanje Eurolige, nema omladinsku školu. Zato što se u Crvenoj zvezdi i u Partizanu traži rezultat. Traži se rezultat i sad oni pokušavaju da svaki put pobede, znaš. Treneri, pričam ti o košarci, biraju 5-6 igrača, petorku plus možda jedan igrač, i ti igrači se forsiraju, iako možda nisu talentovaniji od onog osmog. Jer ti ne znaš, onaj osmi možda je talentovaniji, ali mu ne da šansu. Zato što trenutno treneru donosi rezultat. Jer taj trener će sutra se proda. Kako da se proda ako ima 0-12? Bravo. Nula pobjeda, 12 poraza. Ko će da ga kupi? Bravo. A ako mogu se nadovežem, i Četko, evo i ti se... Problem srpske sportske dece, evo i pomenuo si sad i košarku, tako je u fudbalu. Ja sad idem puno, putujem po ovim turnirima, među najboljima smo. I Partizan i Zvezda. Osvajamo turnire. Znači, ako ne osvojimo turnire, ako ispadnemo u polufinal, pritom govorim, turniri da igraju najjači svetski klubovi, evropski klubovi.
i Zvezda i Partizan. Ako ispadneš polufinalu, to je bukvalno ono, razočaran si. I onda dođu neke godine i naše dece odjednom nema. Splavovi. Šta je problem? Jako puno faktora. Hoću ti kažem što ja mislim, šta je jedan faktor. Može, naravno. Ima ih više. Od broj jedan. Ako mogu ovako da uzmem samo... Ja sam završio, baš da se nadoložim na ovo što je Milan rekao. Završio sam, imao sam ispit prve godine glume. I sretne me Toma Kuruzović, čuveni naš glumac, sad je pokojni, ko ne zna, mi Sirca je igrao u Otpisanima. Čuveni, legenda, generacija Ljube Tadića. I prilazi mi, ja skamenjen, mladi gospodine, da samo nešto kažem, ja kažem, ne znam da li znate ko sam, vi vrlo skroman gospodin, ja kažem, gospodine Kuruzoviću, kako ne znam, čas mi, ne mogu verujem da ste mi prišli da reko recite. Kaže, bio sam vam na ispitu prve godine. Reko, na glume, da. Reko, i? Pa kaže, sad ću vam reći. Vaš nivo na tom ispitu, meni priča, obraća mi se na vi. Vaš nivo na tom ispitu je bio ovde. A nivo vaših kolega je bio ovde. Ali da vam kažem jednu stvar. Nemojte da očajevate, zato što sam ja na tom ispitu video da je maksimum vaših kolega ovde, a vaš maksimum je ovde. I vidi sada, nema veze da li on pogodio ili nije. Ovo sve što se izdešavalo pokazuje da je pogodio. Ali mislim, evo, baš ovo što je Gurović rekao, da je to najveći problem, da mi, naši treneri u mlađim generacijama, ne gledaju to gde je kome maksimum, nego šta može u datom trenutku da mu ta igrač da. I onda se zanemaraju neka mnogo talentovanija deca. Ne znam, ajde da pitamo Četka, ipak je on... Evo, to je pitanje. Ali kako možemo kad imamo nekog koji je 12 godina, da znamo za njegov maksimum? To je ono malo prije što je on rekao. Ti moraš da radiš. A dobio si scouting? Ti imaš scouting kompletan, ti dobiješ izveštaj. Ali ima jako puno faktora koji utiču na to. Počev od genetike, počev od da li će priroda da odradi svoje. Jer ti koliko god da radiš, doći ćeš u situaciju gdje će priroda da dovede tog dječaka do situacije da on stagnira. Da izraste prije. Da možda u jednom trenutku se iskrivi. Kao što sam imao ja situaciju sa par igrača koji su u jednom trenutku pođu na odmor. Znači polusezona, vrate se on za glavu već. Pa onda imaš neko ko se iskrivi, pa mu bude kičma ovako. I urast kod njega. Jedan koji počne da trči na pete. Na petama je konstantno. I vidiš da ti sad kroz neki period vježbi moraš da ga dovedeš u stanje kakav je bio. I dosta ljudi nema vremena ni strpljenja za tako nešto. Ne mogu da kažem da svi su treneri isti. Nisu. Nismo svi isti. Imam i ja svoje vrline, imam svoje mane. Kao što i neko drugi. Isto tako ne mogu da osporavam rad nekog trenera iz nekog Kikera, Kraljevo ili Zolea, da je možda gori od nas iz Partizana i Zvezde. Možda naprotiv. Ovo je neka sreća. Možda ovo je neka sreća koju sam ja dobio da budem u Partizanu trener. A ima bolji trener od mene u nekom drugom klubu. Ali pokušavam da sa djecom budem otvoren, da pričam sa njima, da im se nađem kao roditelj, jer dosta njih dođu iz Kraljeva, Valjeva, iz unutrašnjosti Srbije. I sad taj neki čovjek skupi neki određeni novac i pošalje dete u Beograd, dajem primjer, Partizan Zvezda, u akademiju. Imaš školu, imaš fudbal. I sad, da li će taj dječak da kaže ne diskotekama, izlascima, to ja ne znam. Grudima. Da li će da ide na individualne treninge? Ti pričaš sve vrijeme o stvarima koje ne možeš da znaš. Ja se apsolutno slažem. Ali utiču na ovo što si rekao. Ali ima situacija kada apsolutno vidiš i znaš, prvo, znate da u sportu postoje akseleranti. Tako je. I u datom trenutku akseleranti odgovara. Tako je. Ali i tebi je jasno da on neće biti bolji od ovog koji je trenutno mršavi i manji, ali i ne forsiraš to dete. Zašto? Pogotovo to pričam za Zvezdu i Partizan. Zato što je treneru mnogo bitno u tom trenutku da pobedi, da bude prvi, da pobedi Partizan, da ne je rezultat. A ja kažem, to je najveća greška srpskog sporta. Slažem se. Što se traži rezultat do 15-16 godina. Evo ja ću ti reći jedno rešenje, nisam ja pametan, sam ja izmišljam da dajem rešenje. Igrao sam Bundesligu i znam nekih par detalja dok sam pratio pionire, petliće, tada u Bundesligi, nemaju sudije. Nemaju. Nemaju pomoćne sudije. Nema rezultata. Nema rezultata. Belgijanci su doneli taj zakon do 15. godine, nema takmičenja. Zašto nema pomoćnog sudije? Da li je bitan offside u pionirima?
Evo, sad vas pitam. Da li je offside da neko digne, kaže offside? Ako meni kao roditelju, kad sam tamo na tribini, znaš, naravno da mi je bitan. Zašto nije bitan offside? Pa ti u toj situaciji kad dijete dođe ispred golmana i treba da da go, ti kao digneš offside i on vrati. Pa to je za njega... To je dragoceno za, bravo. Znači, to je za njega pakao. Dragoceno i za igrača, dragoceno i za golmana. Pa tebi je bitnije da vidiš kako će taj mali da riješi situaciju sa golmanom. Da li će šutne unutra, što će šutne punom stopom. Da li je miran, da li je ovo, da li je... Tako je. I ti najlakše kažeš, on da go, ti kažeš offside. Jer tu je trener taj, ako je neko stvarno 10 metara ili 5 metara iz odbrane, kažeš offside. Sreću, ali ga moraš pustiti da završi akciju, pa ga vratiš i kažeš offside je bio. I naučiš ga zašto to ne treba da radi. E sad, što je kod nas, imaš sudije pomoćne u petlićima, pionirima, pa i tu je problem. To je već stvar sistema. To je sistem. To je tako nametnuto i nije moje ni njegovo da mi možemo da minjamo sistem. Ja upravo o tome pričam. Kad će ovdje da se postavi sistem? I vidi, ja kad pričam s trenerima i u Zvezdi, niko meni ne kaže kad ovako nešto kažem, kaže, e, Milan, nije to. Svi kažu, potpuno si u pravu, slažem se, ne treba. Evo sad i ti kažeš, ne treba, u Bundesligi je to, ne treba. A ništa se ne menja. Ništa se ne menja. Tako je basketbol je tema, ozbiljno se, znaš. Ne, pa dobro, i pa i meni, ja volim da pričam ono, to je naša materija. Ne, ne, koliko si mi, baš si mi... Pa ne, zato što imam dete, volim sport. Ja volim da... Moram da radim kao skretničar danas, pošto ste, ja ovako slušam i mnogo mi drago. Ja sam to prošao, sin sad ima 19,5 godine, sam nek se snalazi šta da radim. Imamo slušalca. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Halo? Izvolite, s kim pričamo? Hvala, hvala, dobroveče, Zoni iz Zaječara, pozdrav svim u studiju. Hvala. Hvala. Slušam emisiju često, evo, slušam i stvarno o čemu se radi. Mislim da mi roditelji nisu toliko krivi za razvoj dece koliko su krivi menadžeri. Mislim da menadžeri više utiču na roditelji i da je njihov interes da što više izbacu navodno kao neke talente. A to sa talentom nema veze. To je kao što je, na primjer, kod našu kolu košarci rakira na Ravnjatović. Ono druge ko igra će da igra danas u Zvezdi, sutra će ga prebaciti na drugo mesto. I to samo kod našu službu Srbi ima da budeš ti glavni menadžer u košarci, a da imaš i privatni klub, ili da budeš predsjednik jednog kluba, a da budeš vlasnik drugog kluba. Znaš na koje klubu se to može? Ja znam. Znači, to samo kod nas, mi na primjer Čovići, mislim da je Čović isto... Da, u Ligi imaš vlasnika dva kluba. Čisto vam pojasnim vama dvojice. Dobro, hvala. Imate pitanje neko? Pa, pitanje nemam. To sam samo da konstatujem, jer to se tako zna u cijeloj Srbiji šta Čović radi i kako šta pokušava. Zadnji se razmjatujuće. Hvala. To iz veze nikad neće niko da prizna. Miki, koji imaš sve uzraste u svojoj školi? Imam... Mlađe pionire, starije pionire, kadete i juniore. Juniori su mi igrači 17 godina, znači 2006. godište. Igramo prvu srpsku seniorsku i igramo kvalitetnu Beograd ligu. Tu smo drugi trenutno. Partizan je prvi, mi smo drugi i to je sve za dve godine urađeno. Imamo odlične kadete. A kaži mi, ko su ti treneri? Imam 300 klinaca na čekanju. Da se upišu u moju akademiju. Vidi, ti... Ali pošto smo mi u hali, ja ne mogu to da uradim. Meni je jako žao tih roditelja. Da imam 7 hala, ja bi sve primio. Iz razloga što ja ne funkcionišem kao druge škole gde natrpaju po 50 klinaca u jedan trening. Jer to je klasična članarina. I tako dalje, i ti sa 50 klinaca za sat vremena ne možeš da uradiš ništa, bukvalno. Moram samo obojice kažem za te članarine. Bio sam prisutan, kum je vodio dete, koji ne znam, mislim, mali je super sladak hleb, bi preće biti glumac nego fudbaler. I kaže, ovo je mali, kaže, znaš kako budući s njim. 4 soma ovaj magarac moj svaki mesec, daj, kajem čovječ. Da. Kako stojite smjera, ajde ti pa ću da... Vidi, evo, ovo ću ti pitam, s obzirom da je tvoj klub. I pitaš se, znači ti si gazda, nema, možeš da radiš što hoćeš, a vidim da radiš iz najveće ljubavi i da ti je želja da praviš igrače. Pretpostavljam da kod tebe je to
I zato pretpostavljam da je i tolika navala i čekanje, zato što su ljudi prepoznali roditelji da će kod tebe igrati onaj koji sutra može da bude igrač. A ne onaj koji će trenutno ti donesiti. Ja sam dva trenera otpustio. Zašto? Zato što kad dođu kod mene, dogovor je bio da rezultat nije u prvom planu. Nije u prvom planu. U prvom planu je, imamo 12 igrača, svih 12, naravno, vidi, ako to dete, u stvari, pričam o momcima od 17 godina, ja, ako se zezda na treningu, ovo, ono, ćao, ideš kući. Znači, se razumemo. Ako se ti trudiš i mi vidimo da se ti trudiš, a ne dobiješ šansu, onda snosi odgovornost trener. Oba trenera, neću da ih imenujem, su dobila otkaz iz razloga što su forsirali 5 igrača, dođu sa mnom na leto pa pričaju, tada igraćemo svih 12, ovo ono, onda počne utakmica, onda ja tu sedim, imam oba oka, vidim, kao neku košarku sam igrao, i sad on meni objašnjava kako je igrao sa 90 igrača, a ja vidim da on igra s 5, zato što će da pobedi. I kažem, imaš crveni, žuti karton, pa crveni, ideš kući. I to se desilo 2 puta, tako da evo sad ovaj trener, nadam se, shvatio. Mi igramo dobro, ja ne kažem i ne tražim pobede. Mi pobeđujemo stvarno, ali to mi nije prioritet. Znači, prioritet mi je sutra, kao što mi dolaze iz fudbal klub Barcelona, mislim, ali sekcija basket, pa su nam bili, sad imamo jednog momka Simona, Majoka, koji je iz Južnog Sudana i visok je 219. Chicago Bullsi su dolazili, skauti, gledali ga, išli smo na večeru, pričali, evo sad ide na workout u maju mesecu u New York, tako da ja to volim. Ja to volim i što više igrača da izađe, ali bi se vratio dok sam bio trener u FNP-u, znaš. I sad klinci Gudurić, Dobrić, Simanić, Radanov, Davidovac došli i tako dalje i kako uđeš u FNP-u salu, sa leve i desne strane imaš ovako 2 postera, jel, billboarda, generacija 9-2-9-3 FNP-a, gde su bili Evroligini prvaci. Evroligini, juniorski Evroligini prvaci. Što znači da su došli na neki nivo. Niko od njih igrač nije postao. Nijedan. Ja ću opet pitati popularno zašto. E, vratit ću se i na to. I sad, mali Gudurić, Dobrić, a ona kaže, majmo, izađi u ovaj tunel. Reku, jel poznaješ ovog? Kaže, ne znam. Reku, ko je ovaj? Kaže, ne znam. Okreni se, ovaj. Kaže, ne znam. Reku, ajde u salu, reku, da vidi šta treba da radite. Tako da, onda sam uspostavio neki sistem i tako dalje. Dao im šansu i kad su grešili, morao si da imaš stomak za to, jel mlad je igrač, mora da greši i tako dalje. Gde se gube igrači? Ovo što je Četko rekao, neko pre sazri i dostigne svoj maksimum. I to je to. Znači, dostigo je neki plafon i od toga nema dalje. Neki koji je, jel, koji tek sazreva, koji kasni biološki 2 godine, iako su isto godište, ali nije isto. Kad stanu jedan pored drugog, kao da je on i ja zajedno, ali isto godine imaju. Da. Znaš. I on ima prostora još više da napreduje. Ali to je, opet vraćamo se, glava, ne znam, telo da podnosi napore, da 1000 faktora utiče na... Ali ću ti kažem ja sad šta ja mislim na još jedan, pored ovog razloga što smo rekli da se juri rezultat i to, šta je drugi razlog. Izvini, molim te, Milanče, i samo još jedna stvar. Znači, ako nemaš kompleks, ozbiljan kompleks, ako nemaš ego, ako nisi sujetan, ako nisi ljubomoran, ti ne možeš da postaneš vrhunski igrač. Ali može to, trener to te nauči? Mislim da ne. To su stvari koje nosiš. Moramo na reklame, vraćamo se. Moramo na reklame, vraćamo se. Četko, imam za tebe par pitanja. Može. Da se vratim i ovu priču o djeci ili deci, kako god. Malo pre si nešto u pauzi pričao o nekom turniru koji smo osvojili posle 13 godina, evo? Tako je, tako je. To je bilo u Firenci. Jeste, Firenci, jedan jako kvalitetan Nero Rocco turnir koji se stvarno odigravao svake godine praktično, svake ili svake druge, nisam siguran, ali to je bio jedan turnir gdje za nas trenere najbolja stvar koja može da bude, kažem i za Partizan i za Zvezdu, je da vidimo na kom se nivou djeca nalaze. Jer ti ovdje u Srbiji
i na našim prostorima. Nemaš tu mogućnost da ideš da igraš protiv nekog Dinama, tamo je naš put je, taj neko treba ti obezbidi i hranu i treba ti obezbidi i hotele i sve. I sad si ti prinuđen da odeš tamo i budeš dio tog turnira 7-8 dana, 10 zavisno. A gdje je bio turnir? U Firenci. Moram da ti kažem da je bolje nego pripreme Zvezde i Partizana sad. Dobar, kvalitetan turnir i tu smo osvojili, pobedili Milan, Šturm, Empoli u finalu, 6-0 smo pobedili u finalu. I to su bili dio, neki su već sad prvotimci u Partizanu, neki su otišli u Italiju. Jeste tamo viđeni ovi momci? Tako je, tako je. Ovaj Andrej Popović koji je otišao u Veronu, čini mi se, on je bio igrač turnira, Matije Popović najbolji strelac. Tu se dosta nekih stvari izdešavalo, gdje su i ljudi iz Milana snimili njih. To je opet dobro i za ljude koji skautiraju i gledaju, da vide ko je kvalitetan i naravno, meni je prijalo kao treneru i naravno ljudima koji su u klubu vidjeli su na koga mogu da računaju. Jer ako neko iz Milana kaže da je neko target, da je on dobar, da ima potencijal, pa ne možemo se vratimo u Srbiji i kažemo, ma kakvi, ono nemaju pojma tamo. A zar nije mogu Partizan da kaže, ova dva momka su, op, ajde, koliko šta? Sve to može, ali tu opet ima i ona stvar gdje roditelji nisu, gdje roditelji neće da potpišu ugovor. I sad ti ne možeš da uradiš nešto mimo njihove volje. Možda njih u uslovi kojim Partizan... Je to greška ili nije greška? Pa po meni, na primjer, jako brzo odlaze. Znaš, djeca odlaze bez prvoligaškog iskustva. Odeš u omladince ili iz kadeta odeš da igraš u Italiju. I kao to je super. Po meni to je preskakanje stepenica. Odlazak prerano. To je 100% u košarci tako. To sam siguran. Jer nekad se treba vratiti i korak nazad da bi napravio dva naprijed. Ja sam to imao u karijeri. Imao sam gdje igraš dobro pa budeš u nekoj krizi, nekoj problem. I sad kao vraćaš se u budućnost Podgorica iz Njemačke. Kao super, ali sam se vratio, sam opet otišao u Izrael. Nisam zakucao, jer imao sam možda jaku glavu, tog trenutka kažem, čekaj majstore, tamo nisi radio kad ti je trener pričao to, to, to i to sad malo u Podgoricu, pa da vidiš malo da ispečeš opet, pa ćeš opet tamo. Ali dosta njih nema tu mu kao, ma kao vratio sam se, to je kraj. I ljudi odustaju. E tako i djeca. Današnja djeca nemaju karakter. Nekako više znaju da iza sebe. Super, čekaj, evo da se nadoložimo to pitanje za obojicu i važi za košarku. Kad si rekao da, hoće ti kažem još jedan razlog po meni zašto se naša deca izgube. Nema ih. Odu, to, evo, osvajaju turnire do 15, 16, 17 godina, tu su nisto nivovo, onda odu i ne, evo, bio je Lazetić ovdje, kaže, u omladinskoj selekciji niko ne igra u prvoj postavi. Kaže, to nam je najveći problem, zato imaju ovako, zašto izgubili od Engleza 9-1 ili... Posle 3. Mislim, i to je mnogo veliki problem srpskog sporta, govorim sad i o futbolu, uglavnom, jer to poznajem, ali vjerojatno i košarci. Mislim da se pogotovo to u Zvezdi i Partizanu mora da se radi. Da se ne radi sa decom na van fudbalskim stvarima. Da se mnogo malo radi. Da se ne obraća pažnju. Čak i te fore kad ima daj da vidim ocene i to, to je više onako deklarativno, lepo zvuči, pokažite ocene. Niko se nije nikad uhvatio za te ocene i kaže, e, majstore, loše su te ocene, ne ideš na ovaj turnir. Ne, ne, nego naprotiv. Roditelji imaju roditelja koji kažnjavaju svoju decu, a posle klub moli, e, pusti, bitan nam je turnir, ajde, pustite ga samo na ovaj turnir, pa će on da uči. Pa, da ne govorim o tome što po meni u Zvezdi i Partizanu mora da se radi s decom, da im se mora da nauče jezike, mora da se radi s njima kako se koriste društvene mreže, mora da barem jednom mesečno da ih vodite u pozorište. Vidite ovako, vi imate jednu veliku odgovornost kao treneri, pogotovo Zvezde i Partizana, zato što autoritet se svugde izgubio, u školama najviše. Roditelji su, znači, ponašaju se prema profesorima, svi znamo kako. Jedino još da roditelji ćute, to su trenerima u Zvezdi i Partizanu, zato što su im deca u Zvezdi i Partizanu i ne smiju da se bune. I vi, i deca isto, slušaju svoje trenere zato što im je stalo da budu u Zvezdi i Partizanu. I vi takvu moć imate, od njih možete da tražite sve. Da recimo kažete svakom detetu, ako ne pročitaš jednu knjigu mesečno, nećeš igrati. Ja vam tvrdim da će svako dete, ja ne mogu moje dete da nateram i na govorim. A mislim da se time treneri ne bave. I mislim da vi, kad pravite igrača za Zvezdu i Partizan,
On mora da bude kompletna ličnost. Kompletna ličnost, tako je. I zato posle kad odu u inostranstvo ne znaju da se ponašaju, ne znaju da pričaju, ne znaju da... E, razume, da li se slažete sa mnom? Apsolutno. I da li vodite računa o tome, evo vi, lično, pojedinačno? Ja lično, ovaj... Evo, Miki, tebe... Pa ne, nema šta, sigurno, sigurno i u školi moraju da budu dobri i da... I da to je neki pokazatelj. To će svaki trener da, evo ja sam to upravo rekao, je to samo deklarativno ovako ili stvarno se vodi o tome računa? Pa kod mene se vodi, da, kod mene se vodi, jer ja pričam, imam dobru komunikaciju sa roditeljima, jer ja ih postavim na mesto, kao prvo ne dam im, malo sam sad skrenuo teme, ne dam im da mi se mešaju u struku, ima kafić gore, uzmu kapućino, popiju, imamo konobara i, ovaj, i uživaju, a ja dole pričam sa tom decom, a onda čujem od roditelja kad je ovaj... neki moji igrači, jel, nebitno da li je mališa, da li je ovaj veći, kad zabrlja nešto u školi, onda naravno dođe kod mene pa ga malo izribam, pa mu kažem par reči, što si rekao za jezike strane. Vidi, ja sam otišao, ja nisam bio neki đak crni, ovaj, ali kak se zove, život me je naterao da naučim i taj engleski, i španski, i grčki, sticam okolnosti, znaš. Tako da, u jednu ruku... Ne moraju, znaš, naučit će taj jezik kad odu preko, nije sad to, znaš, jer sad ti u Srbiji, znaš, kao ako ne znaš engleski, ti si glup, znaš, ne kažem to što si ti rekao, nego imam širu sliku, onako gledam kao, znaš, sad neko ko lupa po tastaturi, ko vidi ga ovaj ne zna engleski, pa kao pronunciation, pa ovo, pa ono, ne govorim o tome, ali govorim ti. Ali generalno... Kad ode negde, ali bit će mu lakše ako može. Biće, lakše će se uklopiti, lakše će primiti. Ja se izvinjam, samo da se nadovežem, pošto je pre slušalca. Ova današnja deca su za nas doktori što se tiče jezika, zbog tastature i svega. Apsolutno. Filmova i glupost, tu nema šta. Teo sam posle samo pitao u vezi menadžera, koliko ti dolaze menadžeri, mislim, ako hoćeš reći i ako nećeš. Ne, nemam kontakt sa njima. E, to, i ko je najmlađe dete i u futbolu i u košarci koji ima sad menadžera, ali se znamo? Pa, to sam i htio da kažem baš na apropo ove priče. Neko ko ima 13 godina, ima menadžera. Da li je moguće? I sad taj menadžer, u Partizanu svi imaju menadžer. U Zvezdi svi imaju menadžer. Evo vam sad jedna stvar. Sa njima stvarno nemam kontakt. I to je super. Ja ne pričam sa menadžerima. Menadžer može zove direktore. S njima se dogovori, ako nije zadovoljan, oni moraju to da ispoštuju. Onda dođem ja sa kolegama. Naravno, ne ono u četiri oka kao idemo roditelji, ja pijemo kafu. I menadžer i ja. Ne, ne, ne. Kompletan stručni štab i svi kažemo naše mišljenje. I ako svi mi kažemo da je to, onda teško možda se pogriješi. Teško. Ali gledaj sad, ako on ima menadžera sa 13 godina i taj menadžer mu daje neki određeni novac mjesečno. Ima, na primjer, 500 eura. Tako, 500 eura mjesečno. Ima ih. Pa onda taj menadžer, kad mu fale kopačke, on mu kupi. Pa onda mu plaća stan u Zemunskim Kapijama 500, 600, 700 eura. Da li vi mislite da je taj dečko na zemlji? Nije. Da li može da shvati da je u stvari posao, da je fudbal to što ga čeka? Tako je. Jer može uzvati, on nema glavu za to. Pare će doći. To jeste jedan od velikih problema. Zašto? Mi nismo imali menadžera. Ja nisam imao menadžera do 24. Ja sam pričao s ga. Plus, onda još potpiše i neki stipendijski ugovor s klubom. Znači, pare od menadžera, pare od kluba. I to nije džabati škola. I on onda, kada dođe sa 17, 18, 19 godina u situaciju da treba da igra treću ligu, da se kali neku za neke pare, on imao i on kaže, neću, ne interesuje me. To jeste veliki problem. Možda imamo nekog menadžera na vezi, samo da ispoštujemo. Dobro večer. Dobro večer svima. Dobro večer. Izvolite. Zove mi Subotče i zove sam Jerko. Mogu da vam kažem da su najveći grobari srpskog fudbala Zvezde i Partizan. I vi celu noć samo pričate o Zvezdi i Partizanu kao da drugi klub uopšte ne postoje. I to ste upravo. Istina. Zamislite vi sada, hipotetički pričam, da Zvezda proda igrača za 100 miliona evra. Ovi će iz uprave izaći reći dugujemo trenutno 50. Niko ne zna koliki je stvarni dug Zvezde i Partizana. Dva meseca običan građanin ako ne plati struju, isključuje mu je Zvezda i Partizan mogu da duguju koliko god hoćeš, nikom ništa. Ali upravo smo na početku rekli da ih država pomaže. Jedna, pa neka privatizuju klubove. Šta ima država da pomaže, što ne pomaže TSC država? Pa i njima se pomaže. Jedan kanga zarađuje više nego cela Beogradska gimnazija. Znači, svi profesori petoj Beogradskoj gimnazije imaju manju platu od kange. Od zemlja ti pa ovo je Srbija gde ljudi žive
sa 5 stena. To Burazeru nije pitanje za Milana, mene i naše goste. Gospodine, samo da vam kažem nešto. Hvala vam na uključenju. Upravo ste u tim poređenjima. Samo da vam odgovorim. Prvo, rekli ste, Pop i ja smo ovu emisiju i napravili baš zato da pričamo o problemima. Vi ste lepo rekli, najveći grobari srpskog sporta su Zvezda i Partizan. Ja negde kao mnogo veliki navijač i mogu da se složim s vama. A baš zato, ako je to najveći problem, mi baš zato i pričamo o tom najvećem problemu i zato najviše i pričamo o Zvezdi i Partizanu. Baš zato što smo i napravili ovu emisiju da bi probleme pokušali da razotkrijemo, rešimo, pričamo o njima i pomognemo, nađemo neko rešenje. Zato pričamo o Zvezdi i Partizanu. A sad ste ubacili 1000 nekih tema, slažem se. Do nove godine bi mogli da pričati. I Ronaldo je dobio 500 miliona od Arabijaca, znate šta može sa 500 miliona evra? Ne trebamo to, sa 10 miliona možda obezbedi i porodicu sve. Jasno, milion. E sad, to je nepravda savremenog srpskog sporta, pogotovo futbala. Oni Sarapi, a mi smo Srbi, brate mili, pa ovde ljudi rade s 500 evra. Pa znam. Znam. Ali se i dalje palimo i na zvezdu. Ali ako mislite da to sad Pop i ja treba da rešavamo i te stvari ovde u ovoj emisiji, šta da radimo? Možda jednog dana. Da. No da. To je tako. Hvala najveće, pozdrav Suboticu i Spartak Subotica. Ovo što kaže gospodin, da se priča o Partizanu i Zvezdi, postoji jedna stvar koju bi se ajde dotakao. Ne ovo financije koliko ko plaća. Ali jako se malo priča o djeci koja su u drugim klubovima, koja igraju u Radnički Niš, koja je tamo u nekom Kikir Kraljevo. I tamo ima neki Messi. Sigurno. Ja nikada... Možda, ja bih rekao i pre tamo ima nego u Zvezdi Partizanu. Sigurno, zato što su tamo djeca gladna. Tako je. Pa su željna da dođu ovdje da pokažu nešto. I onda često dobijem poziv za reprezentaciju dječaka. Pošaljuju mi selektori, ja vidim. I kaže 7 iz Zvezde, 7 Partizan, 1 Kiker, 1 Vojvodina, 2. Nije realno. Treba dati šansu i toj djeci koja su sa strane da budu dio reprezentacije. Nije realno 7-7. Izvini, ali to zato što ih mrzi ili pod imotu? Ne, ali sad, izvini, ali samo ti kažem jednu stvar. Apsolutno si u pravu. Treba dati neka prijateljska utakmica. Ali znaš zašto je tako? Zato što su Zvezda i Partizan, što je meni suludo, već ne u petlićima, nego u bazi, dovode najbolji iz cele Srbije, ne samo iz Srbije, iz regiona. Ja se sećam kad sam ja igrao futbal, to je bilo davno, prošao sam celu omladinsku zvezdu, do pionira, do kadeta. Znaš ko igrao u selekciji Zvezde? Samo deca iz Beograda. Eventualno sa 15-16 godina krenu da dolaze ono baš talentovani. Sad ti u 9-10 godina imaš pola iz Beograda, pola van Beograda. Ali ću ti isto tako i reći jednu stvar. Rekao sam ti sa kim mogu da pričam o tome. Kaže da svako dijete treba probat. Nikad ne znaš u kom selu je neki Ronaldo. Tako je. Nikad ne znaš. Zato kad ti neko kaže ima negdje, dovedi ga. Dovedi ga da ga pogledamo, ajde ga snimimo. Neće nam ništa biti. Četko, to je sistem. Neće nam ništa biti. To je sistem one zemlje. Imao si profesora fizičke kulture koji je, aha, ovo je za odbojku. I bio je Bog otac. To je to. Ali Četko, ako Zvezda i Partizan pokupe sve najtalentovanije, oni baš tako uništavaju te male sredine. Ja se slažem da ti vidiš i da pratiš, ali ostavi ga tamo. Nemoj na silu da prebacuješ roditelje ovde, da ih prijavljuješ, da im dalaš zaposlenja da bi mogla deca da igraju. Pusti ga tamo da igra, pa će taj klub u toj sredini imati dva dobra igrača, pa će biti konkurentni, pa će pored njih ta druga deca da napreduju. Razumeš? Ali ljudi treba da radimo za to. Liga će biti jača. Liga će biti jača. A onda sa 14... on u njegovom, bude teško, zato što i ljudi koji žive tamo, evo upravo je čovjek rekao, radi se za 500 eura, oni u njemu vide neku budućnost da napravi nešto, da ide odatle. Mnogi vide. Znači, mnogi gledaju futbol kao, ajde, ajde, sine, kao, idi da zaradimo lovu. Da ti kažem nešto, naravno kad dođeš roditeljima i detetu i kažeš dođite u Zvezdu, da će svi, ja ne zameram roditeljima, ali ja samo to kažem, zato nemoj to da radimo. Zato nemoj da radi. Ajde da kažemo, bre, deca do nekog uzrasta, nemoj da ih kupimo. U redu je da ih pratimo. U redu je da znamo da tamo ima neki mali talentovani. Ali ajde da se razvijemo svoje sredine. Da razvijemo te sredine. Znaš kako djeca najbolje napreduje? Ovako, i ti znaš. Kad je sa dobrim.
To jeste tako. Ako je dobar igrač sa lošim, on ne napreduje, on stagnira. I u ovom trenutku, on do nekog nivoa, on je super. I on trenira, ono što ti kažeš, onaj probija limit, ovaj ostaje. On je to najbolje objasnio. Znači, Gura je to najbolje rekao. On ostaje u to. I on je u problemu kasnije. Što kasnije dođe tu, on je u problemu. Ako kasno dođe, ako ranije dođe i prepoznaš u njemu talenat, pa najbolje dođe u Partizan i Zvezdu, gdje će dođe, realno gledan. I to, na primjer, možemo da pričamo o ovome tri dana. Naravno, više. Znači, uvijek ima i ovo, i uvijek ima i dobro, i loše. Uvijek ima. Niko nije našao rešenje. Samo, htio sam samo za kraj, za ovo, deca, to sreda, pa mislim još malo je. Sreda u tri popodne, tako, Partizan dočekuje Bragu, omladinska Liga šampiona, što očekuješ, što prezimili smo ovaj kao... Pa jesmo. Pa dobro... Besplatan je ulaz ko hoće da... Nenad Stojaković i njegova struka rade jako dobar posao, kvalitetan posao, bazirali su se na taj neki razvoj futbala, vidi se na detaljima u igri, kako se trenira, načina koji se radi, zato smo trenutno tu gdje jesmo. I ovo je jedan jako dobar pokazatelj i da ne bude... Ko je ovo stadion? Osmina? Šestestina? Šta je? Ovo je Osmina. Osmina? Tako je. Bravo. Znači, ovo sad je ozbiljna priča za dalje. I ako ne bude... Kad igrate u sredu... U sredu. U sredu, tako je. U besplatan ulaz. Tako je. I ako bude, ne daj Bože da bude, jer samo se igra jedna utakmica, i ovo je uspjeh. Ali je bitno da se ta djeca izmjere da vide na koji je to nivo futbala gdje oni budu. Samo s jedne igre. Samo s jedne igre. Samo jedna, tako je. Nema. I to je to. To je eliminacija. Partizan domaćin u sredu, 3-1, utakmica, dođite u što veće broje, besplata 0. Stvarno, dajte, podržimo ovo. Evo, ja kažem, dođite, podržite tu decu, deca su i to. Miki, da li si, koliko si daleko od tog stadijuma da se deca, vi sigurno nisi daleko čim kažeš da je 300 dece na čekanju, ali da li si došao da je prestiž biti u Real Beograd? Jeste, ja to vidim i jednostavno osjetim po roditeljima da su jako zadovoljni, jer imamo stvarno dobre trenere koji, znaš kako ja kad ih selektiram, prvo dođu na neki intervju kod mene, sednemo i onda ih pitam šta znate da radite. A onda kad mi kaže znam sve pomalo, onda mu se zahvalim. Znaš, onda zovem sljedećeg, šta znaš, on kaže, znam samo ovo, reko, odlično. Ti sa strane, zapišem ime, prezime i onda ih snimam, znaš kako rade, kako se ponašaju. Onda nekad kažem da idem negde na put, a ja ne odem, pa onda, pošto imam pokrivena mi je hala sa kamerama i onda ih gledam da li stvarno se bave ili sede i gledaju u telefon i tako dalje, tako da za sad... To funkcioniše i onako kažem ti. Koje ste boje dresovi? Svaka ti čas. Koje ste boje dresovi? Vidi, to je jedna anegdota. Jovan Obradović, moj drugar, i ja držimo ovaj klub, crno-bele boje. Paradoks neki. Ništa, morao sam, znaš, a čekao sam kraj. Džubre, znači, samo se veruš ko je Džubre. Čekao sam svoje vreme. Ja idem redovno tamo, gledam te turnire. Da. I onda smo izlačili šibicu. Znači, kraća šibica je bila crveno-bela, a duža je, i onda sam ja izvukao. Hvala, ja više nemam ni pitanja, Četko, drago mi da ti izgledam. Šalim se. E, je mogu, koliko nam je ostalo vremena? 7 minuta imamo koliko hoćeš. Koliko? 7. 7. Dobro ima. Nismo objasnili ono za školu. Šta kaže? Za školu, da li idemo u školu, mi, treneri. Znaš onu priču, da li se bavimo tim? Da. On sigurno dobar je sa Ostojom, sa trenom Gomana. Da, jesam, da, moram pozdravimo njega, da. Tako je, da ga pozdravimo, naravno. Možeš da ga pitaš da provjeriš, ovako. Ja sve što on rekao, ja verujem. Dođem u školu, ne najavim, samo banem. Kod razredne pođem, dajte mi, molim, samo da vidim ocjene. I onda oni dođu, sjutra dan, kažem, jeli, koliko imaš iz istorije, kako je bilo? Pa kaže, keca, ali popravit ću, slobodan si. Pa kad popraviš, dođi. Odmah popravi sutra dan. Odmah. Ali mora dođeš. Evo, može strogo... Može da se provjeri. Svaka ti čast. Ako je tako, evo, stežem ti ruku. Škola prioritet. Naravno. Jer oni
niko ne može da bude siguran da oni, da će oni napraviti nešto u svom životu. Ali kad oni zapostave školu, idu vanredno, ne dolaze, pa onda prazan hod u njihovom životu, odradi trening ujutro, završi trening, šta on radi tokom dana? Po Zemunu vrti, kladionicu igra sa drugarima. Bilo je situacija gdje ja vidim na klinca koji ima 13 godina, patike od 40.000 dinara, makserice neke, ja znam da njegov tata je zvao da pita da li može da plati pripreme u više rata. Ja kažem, jeli, odakle ti patike? Jer biti su mi detalje, rekao, brate, čekaj da vidim. Odakle ti patike? Kupio. Od čega? I on neće da mi kaže, ja pritisnem od kladionice. Kako? Kako igraš kladionicu sa 13 godina? Ima druga koji mu uplaćuje. Imaju naloge na svojim telefonima. Da, gdje igraju kladionicu. Tata, mama daju novac da on potroši na doručak. On skuplja, ne jede, ali odigra tiket. I kako ja to da kontrolišem? Ja ne mogu. Realno ne mogu, dozim u tuđe telefone. Ali jesi svestan četko da imaš moć da mu kažeš, budem li te čuo još jednom, a stvarno imaš tu moć? Nećeš više biti deo ovog tima. Naravno. Ja ti kažem da neće biti, da neće smeti da si igra s tim. A vidiš da provera ocene. Ne, ne, svaka čast. Upravo o tome i pričam. Mnogo imate veliku moć u rukama i veliku odgovornost. I ja vas molim ovako da koristite, vi treneri, zato što je škola, nažalost, pala u drugi plan i profesori. Ali mi ćemo ako vratiti, imamo još jednog slušalca za kraj. Ajde, dobro večer. Dobro večer. Izvolite, s kim pričamo? Gili iz Beograda. Izvoli. Pozdrav bi sve u studiju, posebno bi pozdravio mog druga Popa, možda se seća iz momenta kad je radio na Žapcu, išao je taksija na derbi, gledali smo derbi zajedno sa Zapada. Da. Pozdrav za sve. Zagrebu je Pop, baš jednu stvar koju ja već nedeljama pokušavam da kažem kod vaše emisije, ali nekako nisam imao sreću da se uključim. Kaži. Mislim da je spas za naš generalno sport povratak u prošlost, a to je kad su u našim osnovnim školama postale sekcije sportske razno razne, gde su profesori gledali đake kako imaju ili nemaju talenta za nešto i gde se to dešavalo na mnogo masovnijem nivou nego danas, gde se sportom bave deca samo čiji roditelji mogu da podnesu finansijski trošak da oni igraju u nekoj školici. I tu je možda negativan efekt tih škola, futbala, košarke, odbojke ili čega već sve, jer prosto sada to ne mogu time da se bave. I financijski razloga. Ta masovnost će nam doneti, odnosno taj kvantitet će nam na kraju doneti kvalitet koji smo nekad imali. I mislim da je to u stvari jedina poenta, sad da li je to moguće implementirati u današnje društvo, zato što je pare su sve, ali mislim da je to u stvari početak kraja našeg sporta jeste kad smo iz škole ušli u školicu. Odnosno, tu masovnost koju smo imali u osnovnim školama, znači ta takmičenja koje su mogla budu pod pokroviteljstvom nekih lokalnih samouprava, ministarstva sporta, školstva, šta ja znam, mislim da je to jedino rješenje za budućnost. Hvala. Hvala, Burazeru, lepo si ovo i sažeto rekao, evo sad ćemo imamo... Ali imamo 2,5 minuta do kraja, sad značio si stvarno ozbiljnu temu koja može da se... Ali evo... Kratko je jasno, što kažem, slobodno. Ne baš tako, sve u pravu, pa nema... Fizičko ne radi, to je preduslov bio da budeš sportista. Ali da ti kažem nešto, imamo mi mnogo... Ovo je postao jedan globalni problem. Čuo sam da Real Madrid prvi put kaže, prvi put u istoriji, moramo da idemo da tražimo decu. Do sad su ono toliko imali priliv dece, deca se bave fudbalom, to da oni samo na tim njihovim ono kampovim vikend, znaš, ono i dođu i oni nađu decu. Kaže, sad prvi put ne javlja nam se dovoljno dece, ne bave se fudbalom, ne bave se sportom deca. Znači, hoću da kažem, to je jedan globalni problem. Tako je. Nije to samo problem naš. Ali mi imamo plus još 1000 drugih problema. Ali roditelji su krivi za taj internet i za igrice, jer njih boli duša ako tom detetu uzmeš. Prvo je greška što im se kupuje to. Recimo kompjuter konkretno. I sad, da bi dete bilo zadovoljno i ti kao roditelj da nahraniš svoju dušu, ti ćeš to da uradiš. Prvi put kad mu uzmeš i on krene da kmeči, da plače, ja mislim da taj roditelj će da umre od tuge, zašto njegovo dete pati.
Majstor idu radi iz Kleko, vidi napolje. Šta je bilo sa nama, ljudi? Pa nas su roditelji, ono, znaš kad te potera kući da uđeš. Ti znaš da nećeš više izaći. To suz za suzu stiže, znam, gotovo. 7.15 crtani, pol 8 je dnevnik, sećaš se, tu smo generacija i čao. Kao, pitan Ćale, šta da radim, kaže, pa gledaj u plafon. Jeste, Miki, slažem se, ali evo, sad ja... Sad ne leže pre dva. Ali mislim da su, što kažeš, ja stalno pričam za sve teme. Najveći problem današnje dece su roditelji. Najveći, sve ide iz porodice. Imamo još 30 sekundi. Želja za uspjehom je veća kod pojedinih roditelja nego kod djece. Evo sad ti kažem, to je sad ti kažem siguran budi. E kad može jedan, kažem ti Peđa, znaš čime, Peđin sin, šta, čime se bavi u životu? DJ. I uvijek se vodim tim. Kad može sin Predraga Mijatovića da pušta muziku, onda može i sin nekog drugog tamo da bude nastavnik, profesor, da ne mora bude futbaler. Pozdrav za Peđu Mijatovića. Hvala što ste bili naši gosti. Bilo je fenomenalno. Samo da vam kažem, ne ustajem svakom da pružim ruku na kraju emisije, ali hvala vam za ovu divnu emisiju. Ovo je tema o kojoj možemo čak u istom sastavu, ja bih volio i da pričam. Da, mogli bi jedan put u 3 mjeseca kao tromeseče. Hvala vam puno. Hvala, drago mi je.